Smiling Creeper je jedna Minecraft urbana legenda i kako većina ljudi govore, njega možete da pronađete u Minecraftu i to najveće šanse da ga pronađete je na seedu Smiling Creeper, baš kao i njegovo ime. Tako da legnite i uživajte, a ja ću danas da testiram taj seed i zajedno ćemo da vidimo da li je taj Creeper u Minecraftu. Stvorio sam se u svetu i odmah sam video da je tu jedan ruined portal i da je tu još jedan temple peščani. Tako da, odmah sam krenuo da lutujem te stvari. Lele, za malo da upadnem ovde u lavu. Okej, nema toliko dobrih stvari ovde. Očekivao sam da bude neki mač ili nešto. Ali dobro, baš fali malo da se završi ovaj portal. Možda možemo tog creepera da nađemo u tom portalu ili... pojma nemam. Ali odmah nakon toga sam naišao na nešto jako čudno. Što, bre, gledajte koliko TNT-ova ovde ima. Zašto ima toliko TNT-a ovde? Ovo je definitivno neka greška. Gledajte ovo. Ovo je definitivno neka greška. E, mogu da napravim... ja, treba mi drvo. Mogu sve ovo da raznesem. Imam flint i falim... imam i iron. Ajde bre da nađem negde, kako se zove, neko drvo ovde, da li uopšte postoji neko drvo. Prvo ću da nađem drva, pa onda da idem da istražim ovaj, kako se zove, treba mi ovaj pickaxe da istražim peščani temple. Bit će ovo zanimljivo. Okej, imam 3 irona, sada ne znam na šta da potrošim ta 3 irona, definitivno ću na mač. Ili možda na sekiru čak. Neka na mač. Za svaki slučaj, mač i shield. To je to. Ovo ja mislim okej što sam uradio. I ajde sad da nabavimo kamen. Samo prvo da napravim drveni pik. Okej, za malo da umrem ovde. Bukvalno za malo da umrem. Neću da istražim ovaj ravin jer... hoću prvo onaj temple da istražim. Da vidim da li tamo ima nešto čudno. I onda ću nakon toga možda da odem do ovog ravina. Znači da, ovaj seed je baš dobar, odmah na početku imate ruin portal i temple i ovaj veliki ravin gde možda čak i dijamante možete da pronađete ili ne. Ne, ipak ne možete. Ja sam bukvalno zaboravio da napravim flint and steel da zapalim ovaj TNT. Nema veze, ovde sam ja mislim video jedan, u stvari da, tamo iron kod TNT-a. Tako da iskopat ću taj jedan iron, preradit ću ga i ajde napravimo taj flint and steel, jer takle znam, možda mi nekad zatreba da eksplodiram nešto. Evo ga ovde iron, tačno sam znao da je ovde. Ima još iron, ali to mi valjda ne treba. Eto i stavit ću drveni pik da preradi taj jedan iron i da imam sada taj flint and steel. Eto ga, to je to. E sad da napravimo flint and steel. I to je to, imamo ga. Za svaki slučaj, što da ga nemamo. E, sad je vreme da istražimo malo ovaj peščani temple, da vidimo šta možemo tu da pronađemo, koji loot možemo da pronađemo. Ovo je zakopano skroz u pesku, što je jako čudno. U stvari nije čudno, šta lupam gluposti. Ajde polako da siđemo ovde. Okej. Nema ničeg čudnog, ne spavnuju se nikakva čudovišta ovde. Odlično. Ovde je baš zatrpano, pogledajte ovo, pa da. Ništa, ajde sada da kopam ovde i da vidim šta mogu da pronađem. Samo da se počeškam. I ajde da vidimo šta možemo da pronađemo u ovom rudniku. U kom bre rudniku? Opa! Flame! Ovo je dobro za bow. Još iron, eto, nisam morao da iskopam onaj iron tamo. Dobro, rotten flesh i... šta? Jel ste ga videli? Na trenutak je bio tu. Na trenutak je bio tu. Bre, nema ni ova... Za TNT, gledajte, nema ni TNT. Možda se pogrešno stvorilo onaj TNT što je trebao ovde da se stvori, stvorio se tamo. Da, definitivno se ovde nešto čudno dešava.
i vidjeli smo Creepera, nisam mogao lepo da ga vidim, ne znam da li je bio običan ili nasmejan, nisam mogao lepo da ga vidim zato što je bio baš mrak ovde. Okej, ništa onda, ajde da se vratimo gore, upotrebit ću TNT da se vratim gore. Možda čak i da ga zapalim sada kad se popne, vjerovatno hoću, evo ovdje će jedan da bude, pa će taj da bude zapaljeni. Ajde da ga zapalimo i brzo da idemo odavde. Gdje da idemo, ajde ovdje. Lele, puca! Brate, raznelo se sve. Možda sam čak i razneo onog Creepera što je bio tu. Okej, to je to, sada nam jedino preostaje da istražujemo. I mogu još ovaj da zapalim, da eksplodira sve ovo. Ajde, nek pukne sve to. Da mi da još malo resursa. Lelelele, samo da ne izleti na mene. Okej, to je to. Lele, koja pucnjava sad bila ovde. Ništa, vreme da idemo da istražujemo, pošto su ljudi rekli da trebate baš dosta da istražujete. Da trebate do neke šume da dođete da biste videli tog Creepera, ali eto, mi smo videli ovde... Tog, valjda je bio taj smiling creeper, nisam mogao ga vidim lepo, ja nemam hrane, imam samo ovaj rotten flesh, imam golden apple, odlično. Ništa, ajde mi da potražimo tu šumu, jedno su tamo krave, mogu da ih zapalim i da ih ubijem i onda dobijem pečeno meso. Dobro, okej, polako ću to sad uradim. Okej, sad imam 11 ispečenih mesa, odlično. Opa, i polako pada mrak. Nadam se da nećemo da sretnemo tog Creepera dok je mrak, jer će da bude jako jezivo. Okej, tu su i ovce. Neću da pravim krevet jer hoću da istražim. Da vidim da li mogu da pronađem tog Creepera lepo. Fazon je to da se ni jedan mob nije stvorio. Ne znam da li je to zbog tog Creepera ili zbog ovog sveta. Možda neki glitch zbog ovog sveta. Pa se mobovi ne stvaraju. Eno ga Creeper. Okej. Čekaj bre! Da, to je jezivi Creeper! Da, to je on! Kako je jeziv! Ju, brate! Da, to je nasmejani Creeper. Ja ne mogu da verujem. Da li da odem do njega, ili? Polako ću samo da me ne vidi. Samo da me ne vidi. Polako ću da mu se prišunjam. Ali, njega nema. Nema ga. Nestao je. Jao, šta da radim, ja moram malo da zapalim ovo da mogu lepše da vidim. Jer bukvalno ovako preko mraka ništa ne mogu da vidim. Nek nastane požar, možda čak to i ubije ovog Creepera ili ko zna. Evo, nek nastane požar. Da mogu taman lepše da vidim. Ali ovog Creepera nigde nema. Bukvalno nema ni jednog moba, ja nisam u peaceful modu. Bukvalno se ne stvara ni jedan mob, ne znam zašto, koja je fora to. Opa, počela je i kiša. Otišao sam iz ovog požara što sam napravio, jer sam vidio da ovdje ima šuma jedna. Što znači da ovdje verovatno možemo da pronađemo tog Creepera. Jao, kad bi imao samo torčeve, bilo bi super. E, ovdje ima jedna pećina. Eno ga tamo, Cole. Odmah idem da napravim torčeve. Jer bez njih apsolutno ništa ne mogu da vidim. Moram što pre torčeve da napravim. Em što ja ne mogu da vidim, em što vi ne možete da vidite. Ne znam kako je na YouTube-u, ali... Samo se plašim da mi ne padne taj jezivi Creeper na glavu. Valjda neće. Okej, umjesto shielda ćemo ovo da uzmemo. I to je to, idemo sada... do te šume i valjda ćemo nešto pronađemo. Ajde mi da zapalimo ovaj sada, kako se zove ovaj TNT, što neće se zapali TNT. Evo ga. Ne, nemoj na mene da pukneš. Okej, sve je puklo tu. Kako je puklo ovde? Puklo je ispod mene, ne znam kako. Ajde, opet ću da zapalim i baš me... možda tako i prizivam ovog Creepera ukletog kada pucam sa TNT-ovima. Okej, sve je puklo. Ništa, idemo da istražimo, imamo sad i torč. I vreme je da istražimo ovu šumicu jer znam da bi
tu navodno trebali da pronađemo tog kripera, ali koliko mi se čini, ja ne mogu ništa. Čak i ako ga vidim slučajno, on je zelen i ova šuma je zelena, tako da... To je kriper! Idi bre! Brate, ali sam se... kako me ovo prepalo? Jel moguće? Jel moguće ovo? Ju, brate, koliko mi skida, zašto ne pucaš, zašto me udaraš? Daj da pojedem, nekako da se izvučem i da pojedem ovu Apple. Nemoj da me ubiješ to. Preživao sam, još jedan udarac mi je ostao. Ne. Smiling Creeper. Ja ne mogu da verujem.